Da, ovde nekako ispada sad u junu da smo imali dve jako velike manifestacije gde učestvujemo kao partneri, gde organizacije. Pre svega pogodilo se tog vikenda i Ultra Trail Stara Planina i Highlander. Hvala Bogu sve je završeno kako treba. Jako dobra promocija i popularizacija i aktivnog odmora i sporta i sportsko-turističkih i avanturističkih manifestacija, jer Stara Planina ima te potencijale. Jako nam je drago zbog toga. I evo 19. jun, Kup Srbije u planinskom biciklizmu. Inače i 3. juna su momci i ekipa iz Bajkema, koji inače sva zahvalnost ide njima, su se maksimalno potrudili da urede i stazu. Nije bilo lako, naravno, urediti i održavati stazu i doći do toga da budete domaćin, odnosno da učestvujete u organizaciji jednog Kupa Srbije. Ranih godina smo imali i državno prvenstvo i kup, to ćemo naravno vratiti. Ja samo želim da kažem da će i ova manifestacija, ovakve manifestacije koje promovišu, pogotovo aktivni odmor i sportsko-avanturističke ili turističke aktivnosti, imati našu podršku gradske uprave. I ono što je takođe interesantno, da sa ovom stazom ideja je bila da je uredimo sada, jer iz projekta participativnog budžetiranja odvojeno do 1 000 000 dinara za dodatno uređenje staze, ali ćemo se potruditi nakon Kupa Srbije, ove trke, da u toku leta do septembra probamo da završimo. Planirani su i dodatne skakavnice, kosi zidovi, to ljudi koji se bave ovim poslom jako dobro znaju i onako kažu da je dobra staza za planinski biciklizam i svojom dužinom i karakteristikama, a mi ćemo se eto potruditi i mi iz gradske uprave da maksimalno pomognemo da uredimo stazu, da ona bude dostupna ne samo profesionalcima, oni koji učestvuju u takmičenju, već i amaterima, ljudi koji žele da probaju, da li su to deca, da li su to amateri, profesionalci, drugi. Tako da kažem, divno mesto, divan ambijent, tu smo da pružimo podršku i ja mislim da će i učesnici biti zadovoljni, jer znam ranijih godina iz njihovih priča i iskustva da je staza jako dobra i da sa zadovoljstvom dolaze u Pirot da učestvuju na ovoj manifestaciji.